Ćao ljudi, ja sam Dule, dobrodošli na moj kanal. U ovom videu ću vam opisati šta možete da očekujete na kanalu, koji video će se prikazivati, tačnije kojom tematikom će se baviti ovaj kanal. Sam naziv kanala Paunović Vlog and Do It Yourself navodi na to da će biti dosta vlogova, daily snimaka, da će biti dosta videa što se tiče home nekih, hajde da kažemo, varijanti, popravke u kući, home turova, zidova, krečenja, hajde da kažemo, električnih instalacija itd. itd. Uglavnom nešto što je vezano za kuću, takođe sve što je vezano za dvorište. Tako da to ćemo nazvati jednom varijantom home tura. Takođe ćemo se baviti i do it yourself ili ti uradi sam varijantama, kako da nešto možete sami da popravite, kako da nešto možete sami da nađete, da kupite, da prođete na internetu, bilo gde. Takođe, bavit ćemo se i jednom temom lepom, a to je tehnika. Počeo od telefona, mobilnih aparata, raznih električnih uređaja, samog setupa računara, laptopova, instalacija određenih programa i operativnih sistema, pretraga na internetu itd. itd. Pokrićemo i jednu varijantu toolsa, to jest alata, što električnog, što mehaničkog, što ručnog alata, to pretpostavljam da je muški deo publike zainteresovan takođe za taj deo. Pokrićemo i polje automoto, što se tiče samog automobila, što se tiče servisiranja, kako možete neke stvari da sami uradite, kako možete neke stvari da promenite, isto se tiče servisiranja i setupa guma i uopšte nekog kompletnog, da kažemo, setup tura oko automobila, odnosno kompletan taj, da kažemo, segment ćemo takođe uraditi, što je takođe interesantno muškom delu publike, mada postoji ženski deo, kome to je deo takođe interesantan. U videima ćemo se takođe baviti i nekim, da kažemo, ovako eksperimentalnim stvarima, bit će dosta eksperimenata i sve nešto što će vas verovatno navesti da na kraju zapratite kanal. Praćenje kanala je totalno dobrovoljno i totalno besplatno, tako da se nadam da ćete mi u budući pomoći da se ovaj kanal razvije u pravom smeru, da raste, da videi budu što interesantniji, što zanimljiviji, u krajnju ruku i što smešniji. Nadam se da ćemo se viđati u budućim videima i jednom ono što hoću da kažem na kraju ovog videa, a to je dobrodošli na moj kanal Paunović Vlog and Do It Yourself. Vidimo se u narednim videima. Pozdrav!